И поздрав всем люди, добродошли у новую эпизоду Fortnite. Значит, эво нас, ту смо с Андреем, и управо ме убио. Значит, играмо ово, значит, играм 1 vs 1 Enigan. И ту узимамо своје пушке. Да, я сам узел себе довольно и файт. Kasnije ćemo igrati još nešto drugo. Znači ti nešto molim ćemo nam da. Okej, dobro. Tim, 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 tim. E, Andrija, znaš da? Je Laza meni jučer rekao da ja kao ne buildam dobro kao ti i on. Da kao ja ne buildam dobro kao vas dvojica. Jesi ti to sve ispuno? Ne, nisam. Samo sam našao putić. Samo sam našao ovdje putić. Okej, krećemo, krećemo. Užasno samo YouTube da vidim da li stigno. Imam sigurno. Tum, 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 tum. Gledaj, ja sam... Ulično je dobar sa snajperom, osim kad promašim. Kad promašim sam jako loš. Da, kad promašim, a kad ne promašim onda sam ultra. Au, ceo shield mi skinuo. Jao, ubi me. Šta? Već imaš 2 kila. Čekaj, ovo je skopa, ne skopa. Lama lama genius, lama lama genius, lama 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 lama. Dun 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 dun. Let's see, ah, ah. Dun dun dun. Turup turup turum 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 turum. Ah, ja sam ti skinuo vrlo malo helpa. Da. Čujte, da li neko barem gleda svi? Da pogledaj. Dobro. Pa odgledat će ba... kasnije... Idemo sami sa sobom! Ka... Aaaa! Udara, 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 udara... Daj kill, daj kill! Dobro. A čak mogu sad prvo da znam neki shot da se ništa uzvršao? Da, naravno. Ne, ja... ovo... da samo postavljam ovako bombe... da uništim ove buildings. Da, neću biti dovoljno. Onda idem na bombe. Lazer. Samo da mi se javim. Dobro, pošaljem u poruku. Ajmo, down, down, down. Dobro, samo da su... Nisam znao. Ima da kraučuješ. Cijelo život. Šalim se. Ako mu ubiješ kraučaću, ovaj to je čar. Čekaj, šta znači uopšte kraučanje, ne znam. Dole, znaš, ono, kada citiralo. A, to. Ima da kraučuješ ti meni koliko hoćeš. Ček. Bum, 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 bum. Bum! Jaooj.
технички. Технички, кад би радил челендж, пистол и рајфл, мене би се овај снайпер рачунал, пошто се он зове bolt action снайпер. Фу, фу. Јаој. Nije mi je ubio rocket launcher. Neki je glitcher. Jer još uvijek snimaš, tako? Da. Evo, ja pošto sam malo prejak. Ma nemoj da sam prejak. Čekaj, uzim sam neki shotgun. Ja te špioniram. Čekaj, mogu li da isprobam ovaj novi shotgun? A, loše je. Evo, malo sam dosta dobre puške uzeo, tako da uzet ću je, da budem fair, uzet ću snajper pištolj. Evo, ja radim challenge, moram da koristim umjesto snajpera, snajper pištolj. Ok, ja sam tu uzeti. Znaš koliko je teško da ovo koristiš? Nije mi loš setup, nego je pištolj loš. Da sam te pogodio? Moja svetlja, genije. Šta? Ovo zaslužuje jedno 7 kraučeva. E da, ostavite like i subscribe. Alo, brate, oni će ostaviti like ako hoće. Andrej, nemoj ti ništa da mi se pravdaš za kanal moj, je. Ma nemoj, imam više sabova tebi i ako ne snimam. Pa to se onda pravdaš za sabove kad više ne snimaš. Baby, baby, no, like baby, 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 oh. Steči ja... PAM! Nisi fair. Samo, ako ja uzmem svoje tajne oružje, ti si gotova uzet ću svoje tajne oružje, a to je medkit. Šalim se, neću. Medkit nije fora. Ja imam lemače, mogu te rešiti za prvo. Gle, ja ga ne koristim. Ne ispraznio, a ispraznio mi se u letu. Ali ja imam svoje praktično. Neću ništa da kažem. Ali ja moram da se smijem. Dobro, ajmo. Dan, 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 dan. Ok, skimao sam ti nečega nešto uvodi. Ovog ću da se sesijem i da se smijem. Ha, ha, ha. Dobro, neću. Prisipu imam ovaj jet. Što je... Jedan kill. Neš, niko ne branim. Dok ja sami napravim mini bazu, pom, pom. Ej, da li baza može snima sa nama? Kako hoće? Evo se što da pitam, snima malo. Ne, on ne može sa nama, pardon. Što ne? Da li uopšte ima nešto na ovom? Jao, šta si to napravio? Napravio sam malu tvrđavu. Sad ću ti vidjeti kada ću ja da napraviti tvrđavu, ali nemoj da mi piješ postavljati.
Ne, samo sam napravio neku malu kućicu bez vrata. Da s tim zadnji izlaz. Jau, od ovoga ćeš da umreš, šta misliš? Čekaj. Šta je? Ja ću imam da kraj čujem ceo život. Možda ako... Mirno, čekaj da napravim tvrđe u svoju. A što ti nemaš nijedan skin? Potraši ženekom za rođendan V-Bucks-e. Bong, bong, bong. Pozdrav. Loše, isto koliko i moja. Ja sam svoju napravio ono čisto malu, slatku. PUM! Malo ću da smanjim ton. Sam je dosta, nimam što ti djela, ali sam za mene. Odlučio sam da više ne kraučim Fortnite-u nikad. A to je prote! Dobre, možda ti imam... Dobre, što sam... Da, ne, nije bio, no scope. Scope je bio, nažalost. Da je bio no scope! E to bi već bilo, aaa, dramgan, dramgan. Uzimam dramgan i dalje. Dobre, pa sam malo sam sam. Pa! Okačen, bežaaam! Bam! Znaš i ja da, okej, bilo vam bam, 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 baram, bam. U, ovu dvoje sjednu. Bilo je mogu sam dobio, aaj. Čuru, ja. Malo ću da istrošim ovu što i zašto, znaš. Gle, ti imaš bazooku, ja imam minigun! Andrej, što ti više ne igraš Brawl Stars? Ja sam danas dobio Crow-a. Dobro. Ja sam sad skoro... Zasnilo milijard trougla sam napravila. Ko te zove? Ako, brate! Ma, padaj! Bez traga, ničanio sam tebe. Ja sam barem tebi skinuo nešto, Helta. Ne, ali sam ti skinuo do 90 HP-a. U tobe sreći imam jetpack. Ja imam... Šta? Kako ne bi ljubio. Sasad je... Ne, ne trpem sada da... Ne, ne trpem, yes! O, ja sam sad skoro. Pa da, jesi cheater, ja to tebi ne radim, a ti meni radim. Gle, ja ne buildam ni puno. Ok, više neću da kraučujem, bolje, više da ne kraučujem. Ola! Ajmo, da pravimo žurku! Nisam cheater, nego koristim drumgun. Imaš sreće što ovdje nema onaj, od onaj drugi drumgun, onaj mitik drumgun. Imaš sreće što njega nemam. Ti bi još brzo bio mrtav. Da imam taj drumgun. Ja sam se pukao mi jetpack. Nice! Pukao mi je jetpack! Sup! Sup! Sad moram da idem po drugi. Al prvo ima neka posla ovdje.
Лавия! Чекай, я само занимаюсь, как бы этот скин зове. Да, да. Гле, я имам 850 V-бакса. И управо сам добил new emote. Перед 15 секунд. А я не имам Battle Pass, ты никогда не чуешь ничто гифт. Да, когда из Battle Pass'а не можешь да гифташ, Андрей. Можешь едино да гифташ цел Battle Pass. Я сам ови скин добил и уче. Я не знаю, что это стримить. Да, знам. И толико се срамотим в стриму. Мало се, яко срамотим! Погрешна кошка. А значи... Travel, гле, я сам вообще не билдом ауде. Ты се билдаш на немогуче висине. Не, не. Fortnite се са разлогом за... па, очевидно, не управо, зато что се ово зове Fortnite Battle Royale, не Building Royale. Ово се зове Battle Royale, не Building Royale. Пум, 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 яо. Я сижу... Я сейчас морам себе да билдам, потому что сам некако изошел из мапы. Думаю, сам некако изошел из мапы. Эм! Андрей, не умейте мне уничтожить ваши степеницы. Onda se nikad verovatno neću popeti. I vidim da si tu. Andri, samo pokušavam da se popnem. A ne da mi ti otežaš. Još ovo. Гле, узел си лайт машинган. Ако то не доб... А что си не би вратил одмах? Си хештег кил у коментарима. Аба... Пикекса, ша? Ovo je bilo! Ja mislim, a pogodit ću pre tebe, ja tebe pogodim. Dobro. Neću poludati. Ja sam bio samo na jednoj liniji. Gle, ubio... Ja sam tebe ubio samo 5 puta. Samo 5 puta. Ovdje nije moja smrt. Ovdje je definitivno. Možda i jeste. Da jeste. Dobro, ajmo. I ovo je neka vrsta Battle Royale. Jo, begam. Jao, jep. Ijo. To se ne zove Battle Royale. To se ne zove Battle Royale, to se zove... Battle Royale? Šta? Andrej, ne deri se. To se ne zove Battle Royale, to se samo zove drugi game. Dobro, idemo.
samo umjesto ovog stavim tu novi email. Tek, daj da ga isprobamo odmah, da ga ti oceniš. Ajde, možda oceniš emot. Ok, 3, 4, pozor, sad! Da, ne mislim. 3, 4, pozor, sad! Andre, nismo isto vrijeme, ti uvek kasnije. Idemo. 3, 4, pozor. Ne, ti reci, ti reci. Samo da promijenim šta ćemo da igramo, ćemo Squad ili Team Rumble ili će... Ok, ajmo Squad. Idemo. Pa da kad za stream ne stigne notifikacija. Dobit ću 14k XP ako ubijem 3 henchmana, bože. Ti. Ej, tvoj je ubijem. Ja bih sad završio stream, ali ne mogu. Pa da, meni lepo rekli, pošto niko od vas ne igra Overwatch, bit će vam zanimljivo da gledate. Moram nešto da ti otkrijem. Nisam pustio muziku. Samo sam... samo je bila u pozadini muzika sa nekog kanala, pa se čulo. A ja dok ono se ništa nije dešavalo... Da, a znaš šta se dešavalo dok ja još nisam ono... dok ja još... A reći ću ti posle streama nešto. Reći ću ti ja posle streama. Evo mene, gdje si ti? Ja sam kod Droka. Drok. Ne Drok. Nego D-rok. Stena. Ne, ukrašimo na kolek. Njaaa, plati. Plati, plati, plati. Ali izgledajte plati. A gdje ćemo inače da idemo? Ja ću da ovog pikeksa. Nja, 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 nja. Ja sam shvatio da su pikeksi jako jaki. Da skidaju jednu petinu helpa. Šta? Ne! Nisam ja rekao, Lazar je. Bolje da se ovo nije čulo. Izbriti, sad ću ja stream ako se čulo. Gdje idemo? Ni slučajno. Gdje je Holly bre? Tu je Holly. Evo ga, tu je naš Holly. Holly Jack sjedi sa S-Base. Znate kako je dobra mapa u koje? Da. Ja sam ti poslao sliku ono kad sam jahao ajku. Ne mogu sad... Ne, nisam ti poslao sliku. Ono kad smo razgovarali, na kameri sam ti pokazao kako sam jahao ajkulu. Više nije o svoj akaunt, nije neko ladro, panovno, nije neko hap. Više ne mogu da uđemo na svoj najbolji akaunt gdje sam imao puno dobri stvari. Čak, jesi imao neki skin? Da, nisi. A imao sam. Koji si imao skin? Sa novogodišnjim.
А, да, я. И Миша не мамист, он скинул. О, мой блин, наши сонеты просто украсть. Я, ну ж какой ты добро. Нужно велику садлаки. Нужно велику толаки. Нужно велику толаки. Ово. Niko nije mrtav, Andrej, niko. Aha. Normalno, karta, djetko, tako da je. Da. Brate, osmi level i jo, još nema nijedan skin. Andrej, koji su ti level? 7, 8? Molim. Koji su ti level? Još ste mi 10, ti si 13 level. Iza tebe, iza tebe sam, iza tebe sam, tu sam, tu sam. Deadpoole, vaše vreme je otkucalo. Ne mogu, zaglavio si me! Zaglavio si me! Nisam mogao! Umri, Deadpool. Prevrane, prošlo! Da budeš na uništi. O! Andrej, možda mi revivaš. Please. Please. Mom! Ok. Evo ti brzi su trajfi. Ok, uzet ću. Da, Scar je jako, really dobra puška. Haj, pogledaj, nema mjesta, pa nije mjesto ovdje. A šta radi Harpoon? E, čekaj, čekaj, da te šim. To radi! Čekaj, imam ja medkit, imam ja medkit. Imam jedan iza tebe. Jesi pro Fortnite? Da, jako si dobar. Šta? Ako sam ne treba mi. Dobra, ali ako ti... Čekaj da vidim da li imam. Imam 8 metkova. Da, da, da. Evo ti sve. Čekaj, evo ti tebi ovo. Čekaj, ne, Andrej, uzmi ti ovaj medkit. Ne treba. Dobro. Ali ja sam htio da uzmem... Crash pad, evo ti oni crash pad. Ne, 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 ne treba mi. U WC-u imaš još metkova. Za šad. Ok, mi smo u hallu, što je dobro. Valjda. Ima dobar, ima dobar nic, ima dobar nic. Još metkova za shotgun. E, ovdje imam čest, ja se godinu, da sam spasio. E, boj. Uzeo si ti sve, pošto si me spasio, a? U, mogu ja ovo, mogu ja ovo. Šalim se, neću. A ovo, ovo imam pištu. A ti, ti uzmem, ti uzmem. Nisam, imam 100 HP-a. A da, ali ti treba još šir. A ne treba. Ali ja sad... Andrej, mogao si lepo da otvoriš ovo. Ok, ja ću ovo da uništim i ja tražim iPhone. A znaš li koliko je zapravo to teško? Ja sam to probao milion puta i jedno mi je sam uspjelo. I to na sreću. Moraš doslovno da upica... U, dobio sam, mislim, metkovi za shotgun, ne znam. Sad ću da provjerim. Da, metkovi za shotgun. Ja pecam da upecam neke materijale. Upecao sam small free. Bravo. Ništa. Ništa koga da je fisik. Nije, bravo. Još metkova. Nice. E,
Наши там. Андрей, дойди на прекопут острова. Имаш ту. Убери ту је. И ту имаш мало меткове за шатган. Дачу ти ја своје. Пошто ја немам шатган. Ok, još dobrih metkova. Da. A što ja tebi ne vidim health? Flopera sam dobio. Ne, nije kod mene. Upatio sam shotgun. Ne, u ovom buretu je. Evo ga, evo ga, evo ga tu. Evo ga. Dobro, imaš tu. A, neće. Gledaj, imam 15 bandage-a. Ozmijem, imam 15 bandage-a. Tako da, trebalo bi... Ja idem da tražim majku. Da, i ja ću. Ajmo da ih tražimo. Oni se odlično skupljaju blizu onog... Kao što je pre bila agencija. Da, kao da štitu agenciju, da štitu agenciju. Oni su obi... Oni su security 3.0. Pa da. Oni su obično tu. Ne znam sad da... Čak, uf. Neee! Ne, ček, ne, ček, evo ga autoriti. Da, i kule imaju malo ono pero. Je, nije, nije pero, nego je peraje. Peraje. Znam da agenciju štitite Jules i Aikule. Jules, Aikule i henchmeni. Ne mogu. Ajde. Zašto ne mogu? A daj, probat ću. Moramo da se krećemo ka zoni, moramo ka zoni. Ne smemo ovu... Čekaj. Ne, tu nije zona. Pa znam, ali dobro, nećemo naći možda Aikula, ali nema veze. Ma nećemo. Andrej, to... To... A ti me molim te budi pozdan. Da... Ok, ja sam i zaboravio i da pričam. Koliko sam se zaigrao s Andrejem, znači...